Vučić mi je napao porodicu, Vučić mi je pretresao pre neki dan kuću uz pomoć policije, tražeći u mom paketu iz Holandije drogu. Za ovo ide ovaj video kao poklon. Sve ću da odvežem, otvorit ću taj džak sa otpadom i sve će u ovom videu da izađe iz mene. Ovde ga vidite kako se obraća svom švaleru Dejanu Remetiću. Ispričat ću i o Drašku Stanivukoviću. Dakle, ljubavni trougao. Bosansko-crnogorska gej mreža u ovom videu. Vučiću, pogledaj me u oči. Sram te bilo za ovo što mi porodicu diraš. Osvetiću ti se, kunem ti se u majku. Ovde sam ja napravio sliku kako se obraća Dejanu Remetiću 2012. On mu je bio inspiracija, on mu je bio švaler, jedan od mnogo. Vučić ih je na stotine izmenjao. Dakle, ovaj video samo bi trajao 5 sati da nabrojim sve Vučićeve švalere. Ovde ih vidite kako mu se obraća. Ovo je, dakle, Dejan Remetić. Ja sam lično napravio, ovo su dokazi, ovo su zajedničke slike. U Hrvatskoj je Domagoj Margetić, moj kolega, veliki prijatelj. U Makedoniji Zoran Božinovski, sajt Burovesnik. Nas ima nekoliko koji se bavimo istraživačkim novinarstvom. I nama je sve jasno. Dok N1 televizija, Kesić, 90% je Vučić. A onda ide ono ha ha ha. Dakle, u Holandiji i najmanja partija i vladajuća svi imaju isto vreme. A u srpskim medijima Vučić ima i na N1 90%. Nama treba istraživačko novinarstvo, zato u ovom videu im skidam svima gaće. Vidite ovde, dakle, Dejana Remetića. Dakle, Vučić je perverznjak. On je u mladosti, nije imao nikakve seksualne uspehe i u londonskom Sohovu i svugde gde je bio transvestit. Dakle, Vučić je transvestit. Dakle, on je više žensko nego muško. Da li će Srbija, pored gej premijerke, gej predsednika države, imati i gej gradonačelnika? I ko je veća devojčica? Brnabićka, Šapićka ili Vučićka? Ja ću vam sada reći, Vučićka. Sada idu dokazi. Dakle, obraća se svom švaleru. Ja sam napravio, dakle, te slike. Nemojte, ja sam sve video. Dakle, Dejan Remetić je bio saradnik tabloida u momentu svađe sa Vučićem. Malo se ugojio, nije više bio inspirativan za Vučića, Vučić ga je odbacio i on je sarađivao sa tabloidom. Svi koji su sarađivali, Predrag Azdejković i mnogi drugi, BIA ih je locirala, Vučić ih je kupio, platio preko budžeta Srbije, da danas ne smeju ni da nam se jave. Ovde vidite Vukana Vučića. Vukana Vučića je on izmislio nakon mog intervjua kod Teše, koji je videlo 1,5 miliona ljudi. Dakle, Vukan Vučić je bio da prekrije taj intervju. 3 dana nakon mog intervjua kod Teše se pojavio Vukan Vučić. Je li to slučajno? Ja sam sa prijateljima pričao šta će sad izmisliti da pokrije to marketinški, i oni su izmislili Vukana Vučića. Dakle, on mu sigurno, garantujem, nije biološki otac. Ovde vidite kako je izgledao Aleksandar Vučić, ovde vidite kako izgleda Vukan Vučić. Ovde vidite Fahrija Muslijua, koji je bio u to vreme sa, kada je Vučić rođen, sa njegovom majkom u vezi. Vidimo da liče kao jaje jajetu. Ja ne znam šta je tu istina, ali slika neka kaže. Inače, albanski mediji, hrvatski mediji su puni istraživačkih tekstova na ovu temu, a samo je u srpskim medijima to zabranjena tema. Ja prvo vam pokazujem slike, a onda idu tekstovi koji prate ove slike. Ovde vidimo Anđelka Vučića, Aleksandra i Fahrija Muslijua. Ko ovde više na koga liči? Ovde vidimo mog velikog prijatelja Milana Malenovića, čoveka koji je obavio sa Likanom razgovor. Dakle, Likanin organ je bio u Vučićevim ustima
i zbog toga je 3,5 godine u istražnom zatvoru, u zatvoru, u kućnom pritvoru, slučajno. Također i ovaj u sredini Bela je također u zatvoru nevin. Dakle, svi koji smo malo počeli da čeprkamo o likani i o svemu tome, smo na poternici u zatvoru, slučajno. Šta kaže Cvijan? Cvijan kaže, u senti sa Molnarom, predsjednikom odbora SNS-a, da se kladimo da će biti smenjen. Cvijan nije rekao istinu. Molnar je bio uhapšen. A ja sam 2016. i 17. Koteše najavio da će Cvijan biti ubijen. A on je navodno zvanično ubijen 2019. Dakle, 3 godine pre ubistva sam rekao ubit će ga. Zašto? Zato što je Cvijan bio pametan, zato što je bio aktivan, a Vučić je bio pasivan peder. I on mu je bio konkurencija, dakle pametniji, obrazovaniji, aktivan, nije slušao, hrabar. I svi su bežali od njega, svi smo znali da će ga ili uhapsiti ili ubiti. Ja se nisam teo, zato sam se ja i družio sa njim, jer niko nije smeo. I bilo je jasno, iz aviona se videlo šta će mu Vučić uraditi. Juče je Vučić rekao na svojoj konferenciji, kaže za Olivera Ivanovića, a optužuju me i za Cvijana. A evo ja mu sada pitam ga, da li je Cvijan, ako se stvarno i ubio kao što vi tvrdite, a lažete, da li se on možda ubio zbog mene ili zbog tebe? Ubio se Vučiću zbog tebe. Država može čoveka, pojedinca da dovede u bezizlaznu situaciju da se ubije. Dakle, da ste vi poslali ubice pa ga fizički ubili ili ga doveli u situaciju da se ubije. Mala je razlika. Dakle, Cvijan ako se stvarno ubio, a nije nego ste ga ubili, on se opet ubio zbog Vučića. Podsjetit ću vas da advokati u Srbiji, ne radi se o tome da je neki advokat 100 evra, neki 10.000, kao ovo ima veće znanje. Ne, nego se radi o jednostavno trgovini uticajem sa sudijama, sa partijama, prodaji slobode. Znamo da je Vučić sve radio sa Vučićem. Pa dovoljno je bilo da Vučić uzme novac preko Cvijana da nešto ne odradi i on je osudio Cvijana na smrt. Dakle, on je imao 1000 načina kako da Cvijan bude mrtav. Ja sam 3 godine pre u intervju Koteše rekao Cvijan će biti ubijen, Cvijan je ubijen. Prema tome, zato su me i proterali, zato su me fizički napali. Zašto su mi oteli mobilni gde su bili snimci razgovora sa Vučićem u Budimpešti u fizičkom napadu? I danas mađarska policija vodi istragu. Zovu me svaki dan, šalju mi e-mailove. Dakle, mađarska policija pominje biju. Holandska policija pominje biju, Teša pominje biju da mu je zabranila ovde intervju koji je sa mnom napravio. Stranka Dosta je bilo je podnela zvanično dok je bila u Skupštini da se formira anketni odbor zašto je Višekrunin intervju otet od Teše od bije. Dakle, nisam ja opsednut bijom, nego mađarska policija vodi istragu, holandska policija ih je ovde uhapsila. Zatim Teša, dakle partija Dosta, svi pominju biju, sram vas bilo, zlo jedno. Ovde vidimo mene i Milana Malenovića, čoveka koji je obavio intervju sa Likanom. Ja kada sam bio zbog majke koja je ležala u bolnici Sveti Sava u Beogradu, on me je jednom i pozvao kod njega u kuću. Kaže, ajde stalno, kaže, tu si, dođi, prespavaj kod mene, ja sam prespavao. On je bio u kućnom pritvoru. Upala je policija, Vučić je poslao, i optužili su nas sutra dan da smo mi bili zajedno. Ja sam spavao u dnevnoj sobi, a on je spavao u svojoj spavaćoj sobi. Dakle, zamena teza, dok smo mi tamo u gej klubovima i gej krugovima Beograda, uz novac, uz razne stvari saznavali istinu o Vučićevim švalerima, policija upada kod uhapšenog čoveka i kaže da je nas zatekla na gomili. Dakle, zamena teza, lično sam svedok. Evo, ovo je, vidite, nas dvojicu kada je čovek bio u kućnom pritvoru. Da li je to
slučajno da nakon razgovora sa Likanom i istraživanjem u Vučićevim devijacijama, perverzijama, smo svi proterani, uhapšeni u zatvoru, u kućnom pritvoru, u inostranstvu. Vučić i Dejan Remetić, dakle saradnik tabloida, koji je bio u svađi sa Vučićem, pošto se ugojio, nije mu se više sviđao, jer on njih voda da bi provocirao, da pokaže, pogledajte kako imam lepe, mlade, momke, pa onda menja i žene, pa stalno razvod. Dakle, on ima te frustracije, pošto kad je bio mlad, kad nije imao novac, nije imao nikakav uspeh. Pa vidite one usne, vidite da je on više žensko, vidite kako ogovara, kako... Dakle, Vučić je mnogo više žensko nego muško. Na kraju, njegov drug iz vojske, koji ga je pozdravljao preko mene, su komunicirali, mi je takođe to rekao. On je inače iz Osijeka i kaže, mi smo pričali, kaže, za koga navijaš? Ja kažem, za Crvenu zvezdu. Kaže on, otkud kad si iz Osijeka? On nije uopšte znao da ima Srba u Hrvatskoj. Imao je tada 20 godina u kasarni Slaviša Vajnečića u Sarajevu, gde se jednom kapetanu Perišiću toliko uvlačio da su ga zvali Žut nos i kao žensko bio oslobođen od vojne obuke i ćata pisar. Prema tome sve znamo, Vučiću. Ja sam uvodio Facebook profil, stizali su me i te lične privatne poruke od tih sa kojima je bio. Dakle, ja sam to radio godinama. Evo ovde vidite kako je Dejan Remetić, kaže Srpska napredna stranka Dejan Remetić, rođen 90. godine u Brčkom BiH. Dakle, on je te svoje naturao u prvi plan. On ih uopšte nije krio. Vidimo da je, dakle, Dejana Remetića izlepio. On je bio po celoj Srbiji, po svim drvima, po kućama. Jer to je ona stara taktika. Kada hoćeš nešto da sakriješ, isturi to u prvi plan i niko neće verovati da je to to. Evo ovde vidite, dakle, Dejan je zaista bio mlad, lep, sa mnom je bio 100 puta na sastancima, dakle, u momentima kada je bio ljut na Vučića, kada je bila svađa, međutim, Bija je saznala ko nam je izvor podataka i sve su ih sekli. I Jazdejkovića su kupili, koji je čak dao uverenje da je Vučić straight i tako, tražio od mene Vučićev telefon 2012. Vidimo danas ih on hvali. I ovoga i sve druge koji su sarađivali sa tabloidom su unapredili, kupili, ovog danas šeta iz jednog ministarstva u drugo. Dakle, on je iz Brčkog. Evo, vidimo ga i ovde. Ovo je Draško Stanivuković. O Drašku ćemo ispričati, prvo da pokažemo slike i analiziramo kako mu je on sada nova inspiracija. Kao što vidite, Draško izuzetno liči na Jovičića. Dakle, Vučiću su oni inspiracija, on je njima očaran. Sada ćemo videti kako to izgleda. Pogledajte samo taj pogled, pogledajte te usne. U ovom danu su se 30 puta rukovali. Evo vidimo, ovde se ponovo rukuju. Vidite kako Dodik gleda, buca od besa, shvatajući šta se radi. Evo ovde tačno vidite položaj ruke. Pogledajte samo Vučića. Koja je to očaranost, koja je to zaljubljenost. Vidite da je kao žensko, tu nema ničega muškog. Inače, Vučić, to se pričalo u SNS-u, koristi tablete testosterona, pošto neće polni organ da mu se digne, i takođe mast testosteron, međutim on ne može uopšte da to razbudi. Verovatno da u Domu zdravlja Novi Beograd ima i dokumentacija kako je on to nabavljao, morao je da mu prepiše lekar. Dakle, ako bi videli njegov zdravstveni karton, shvatili bi da je Vučić na testosteron terapiji. Međutim, vidite da je više mnogo žensko, transrodna osoba, nego muško. Evo vidite samo položaj ruku, a inače ovaj mali je u Južnoj Americi, Meksiku, Brazilu sa momcima. Inače ja nisam ekspert za Bosnu i za Crnu Goru, međutim kolege istraživački novinari od tamo su mi za ovaj intervju specijalno javili.
Dakle, ja sada upozoravam glumce, sportiste, pevače, ako podržite Vučića i SNS, sve ide o vama, s kim ste bili, kada ste bili, gde ste bili. I u prošlim videima, sve koje sam pominjao, sam pomenuo samo zato što su podržali SNS. Sad vas upozoravam. Dalje, dakle, Vučić je najveća devojčica. Nema veće devojčice. Ponavljam još jednom, garantujem da mu Vukan nije biološki sin. To je bilo da se prekrije moj intervju. Molim vas sve da budete hrabri i složni. Oni će bežati, dakle i Vučić i SNS sendvičari i botovi su kukavice, koje će bežati iz Srbije, ima da pobegnu u Afriku ako ih Sredozemno more ne zaustavi, to vam garantujem. Dakle, BIA ucenjuje i Šapića i Vučića i seksom i kriminalom njih i njihovih porodica. Dalje, Vučić kupuje ćutanje svojih švalera i švalerki. Vučić je kupio i Jazdejkovića. Oni treba da priznaju, dakle i Šapić i Vučić, kao što je priznala Brnabićka. Ja više cenim Brnabićku nego njih. Vidimo da se farbaju i Vučić i Šapić, da li je to slučajno i koliko muškaraca u Srbiji to uopšte radi. I da li će Srbija, pored gej premijera, gej predsednika, dobiti i gej gradonačelnika u sledećem intervju sve o Šapiću i njegovim momcima. Dalje, Vučić je preko Telekoma kupio medije, ali i Draška Stanivukovića. Koje medije je kupio? B92, Prva, K1, Tanjug, sada ovih dana preuzima Novosti. Blic ne može da kupi jer su tu Nemci. Žeželj je u ime Vučića kupio Kurir. Alu je kupio Siniša Mali. Partnerstvo Telekoma i firme oca Draška Stanivukovića pred izbore su im dali 800.000 eura, od čega je PDP, partija Draška Stanivukovića, finansirala kampanju i zato je on postao gradonačelnik. Dakle, Vučić je preko Telekoma ne samo sve medije kupio, već i Draška Stanivukovića. Dodik je poludeo kada je to video, došao je kod Vučića, pucao je od besa i Vučić ga je poslao kod Marića. Rekao mu je, smiri se, evo, idi kod Marića. I on je tada gostovao i Vučić mu je rekao, pa nisam ja potpisao taj ugovor da se ocu kroz partnerstvo, navodno, da 800.000 eura iz Telekoma, Draška Stanivukovića, kaže, to je uradio direktor Telekoma. Naravno da mu Dodik ništa nije verovao. Vučić, dakle, je fasciniran Draškom. I kao što u Sandžaku ima muftiju i Rasima, tako sada hoće da napravi u Bosni da ima oba dve strane da on kontroliše i da ih onda može lakše ucenjivati. Dakle, Vučić je, sad, šta je problem sa Draškom? Problem je što se Draško ne može kontrolisati, jer on je isto ljubavno isfrustriran, ne može da pokaže svoje pravo lice i onda on napada neke klubove, hoće da ruši Agape, kajak klub, onda se svađa sa ćerkom Goricom, Dodik od Dodika, hoće njen klub da ruši. Dakle, on je nekontrolisan i to je sada problem za Vučića. I on naravno krije zbog male sredine svoju pravu seksualnost. Mada se sve vidi i sve se zna. E sad, napravio je kao bojagi Draško Stanivuković neki parkić i to je njegova porodica poklonila Republici Srpskoj. Međutim, to je od ovog novca koji mu je Vučić preko Telekoma 800.000 eura dao. Dakle, to je u stvari novac Vučića za kupovinu Draška, s kim je on opsednut, fasciniran, što se ovde jasno vidi. Ovde takođe vidite Dejana Remetića, ovde vidite mene, što sam pričao da sam u Sentimu probio, iako su me tad zvali da sam atentator, da sam mu probio obezbeđenje, postavio ovu sliku na Facebook, okružile su me kobre, bio je opšti haos. Evo vidite, dakle do Vučića možeš doći ladno, oni su kao deca. Ja sam se tamo sakrio i ispred njega, kao u to vreme, atentator, oteli mi laptop, izašao.
i nisu, a on je gledao ovako u mene i nije uopšte treptao. Ja rekao, ajde da se igramo, jedno 10 minuta dok je pastor pričao, smo se gledali i onda kad sam uzeo mobilni, počeo da stavljam na Facebook slike, automatski, znajući ako mi, sad će mi oteti mobilni, neću imati dokaz da sam probio obezbeđenje. Tek sam Facebooka, kad su videli, su javili kobrama i okružili su me sa svih strana i bio je veliki skandal. Zbog toga je u Senti načelnik policije odmah sutradan i smenjen. Ali hoću da kažem, da sam teo nešto da uradim, imao sam 10 minuta, mogao sam šta sam teo. Dakle, i vi svi možete šta hoćete. Srbija je kao dečija igračka, a oni se igraju, evo vidite kako mu je obezbeđenje. Inače, meni je Pajtić rekao, kaže, evo ti auto, pošto sam bio koordinator vlade Vojvodine, a Pajtić je doveo ovu firmu i bio je ljut u svoju rodnu Sentu, on doveo firmu, a Vučić je otvara. Kaže, Vučić bi jako voleo da te vidi. To je bio Pajtićev poklon Vučiću da mene vidi i ovako zine kao som. Dakle, sad je prevario Izrael i Ameriku. Dakle, Vučić je sve prevario sa kim god je imao. Tako je i Jovičića jadnog. Ja sam Jovičiću rekao, ne potpisuj ništa, žrtvovat ćete, prevarit ćete. Dakle, Jovičića sam savjetovao da će mu se ovo desiti i da se ne zaleće. Kada je prevario Trumpa, šta mu znači jedan mali Jovičić koji mu je dovodio lepe dečake i bio jedan od kupler majstora. Ovde ga također vidite sa Vladimirom Pavićevićem iz Crne Gore, sa kojim sam ja puno puta se sastajao u Beogradu, imam puno i slika zajedničkih, takođe gej političarom. Vidimo, uspešan je u... A oni svi imaju dva državljanstva. Iako propadnu u Crnoj Gori, idu u Srbiju i obrnuto, sada je on kao Bojagi u Srbiji, a vidite kako se sada grle, ljube, dakle, a bili su kao ljuti neprijatelji dok je ovaj bio u Novoj stranci i u Skupštini Srbije. Vidite da među LGBT populacijom nema ni partija, ni ideologija, nego samo novac i da se svi podržavaju. A pričat ćemo i o gej ljudima u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. Ovde sam sa Šešeljom, dakle Šešelj je potvrdio sve za Likanu. Za Likanu je potvrdio sve i Aleksandar Stefanović, bivši generalni sekretar Srpske radikalne stranke, koji je sad ovde u azilu u Holandiji. Dakle, Šešelj, Aleksandar Stefanović, Milan Malenović, koji je obavio sa Likanom razgovor, i na kraju Velja Ilić na Slavija Info je isto rekao da je kao ministar i bio u posedu zapisnika iz policijske stanice Savski Venac, gde se jasno vidi da je Vučić uhvaćen sa Likanom i to da je bio pasivan. Inače, sa policijskom stanicom Savski Venac najbolje odnose ima Brkić, zato mi sve i znamo. I prvih 10 godina sam se ja sudio sa Brkićem. I tada je sud u Novom Sadu slao naloge da se on privede i policija iz Savskog Venca nije tela to da izvrši i kaže sud je zloupotrebio svoje ovlašćenja. Pazite, policija ne želi da postupi po poternici. Dakle, Brkić je jako dobar sa ljudima u policiji, posebno u Savskom Vencu. Zato smo mi imali informaciju o Likani i zapisnik. I Brkić je uvek bio sa Vučićem. Vučić me je zvao, povuci protiv Brkića tužbu. Prema tome, Brkić i Vučić se jako dobro i dugo poznaju. Na kraju, kad me je Vučić zvao ovde na holandski broj, par dana nakon mog dolaska u Holandiju, taj broj imali su samo moji roditelji i Brkić. Dakle, neko mu je dao. Komu ga je dao? Da bi ćutao, da ne bi objavio. A onda su mi taj isti mobilni oteli u Budimpešti, plašeći da sam možda snimio razgovor sa Vučićem. Pošto ja nemam cenu. On misli da svi imamo cenu, da sa novcem može sve. E pa ne možeš, Vučiću. Ima nas koji nećemo da čujemo, koji ti prekinemo. Ovo je inače taj automobil u kom je bio seks sa Likanom. Dakle, Vučić je definitivno zaljubljen u Draška Stanivukovića.
Međutim, u Draška je zaljubljen i Vladislav Dajković, koji se već sad predstavlja kao gradonačelnik Podgorice. Oni se često sastaju, pričaju kao o srpstvu, čak i spavaju jedan kod drugoga. Dakle, prozivam Vladislav Dajković, kolege iz Crne Gore su mi dostavile, istraživački novinari. Dalje, povezani su i predsednik Skupštine Aleksa Bečić sa predsednikom opštine Kotor Vladimirom Jokićem, su trenutno u ljubavnoj vezi. Inače, bivši dečko Alekse Bečića, predsednika Skupštine Crne Gore, je Boško Jakovljević, bivši voditelj Pinka, a danas urednik televizije K1, čiji je vlasnik Željko Joksimović. Naravno, Vučić je omogućio Željku Joksimoviću da kupi tri televizije i agenciju Tanjug. Dakle, vidite vezu crnogorsko-bosanske gej mreže. Svi su umreženi, svi su povezani. Još jednom premotajte, čujte sve ove veze koje sam vam sada rekao. Prema tome, Željko Joksimović je formalno vlasnik. Formalno je, takođe ima i ženu, Jovanu Joksimović, koja je vlasnica Tanjuga. Svega toga je Vučić vlasnik. Prema tome, on je stvarni vlasnik. Sada sam vam objasnio, dakle, Aleksa Bečić, Vladimir Jokić iz Kotora, Aleksa Bečić bio, živeo sa Boškom Jakovljevićem, Boško urednik na televiziji kod Željka Joksimovića, Željko Joksimović tri televizije kupio gej u ime Vučića i njegova žena Tanjug. Svega toga sutra kada Vučić ode kao u opoziciju, on će biti stvarni vlasnik. Gejevi na našoj estradi su Željko Joksimović, Ivan Bosić i Saša Kovačević. Jeste li primetili kako je u vezi stalno sa devojkama koje imaju 17-18 godina, koje nemaju pojma ništa o muškarcima i lako je njih lagati? Ima tu još Saša, ima dečka u Grčkoj i to svi znaju. Inače, sa momcima Saše Kovačevića sam ja lično pričao. Vanja Udovičić je takođe gej, Dado Polumenta Šapić, Ivan Miljković, bivši najbolji odbokaš. Svi znaju i za Milana Stankovića, koji je inače aktivan, a Vučić pasivan. Malo čudno, ali tako. Milan Mitrović, relja iz elitnih odreda, znam dečka s kojim je bio u vezi i tako dalje. Dakle, dragi Beograđani, dragi Srbi, šaljite mi podatke, ja ću sve javno objaviti. Ja se ničega i nikoga ne plašim. Zašto mnogi koji se jave ne žele da kažu celu istinu? Dakle, mnogi traže od mene novac. Međutim, nisam ja neka opoziciona partija da je meni sad u cilju da ja dođem na vlast i da plaćam. Evo, ja ću platiti ako neko zaista ima sliku video. Evo, sad vas pozivam, pošaljite sliku video, platit ću. Međutim, mnogi mi se jave i ispipavaju. Danas ih je Šapić ili Vučić zaposlio, za par stotina evra primaju neku platu. I onda gledaju, ako nam Đorđe da više, mnogo više, mi ćemo da kažemo. Da seku granu na koju sede, konkretno Vučića, Šapića i tako. Međutim, ja ne želim da platim, kažem, platit ću ako bude slika ili video. U srpskoj politici važi pravilo reketiranja. Evo, ispričat ću vam jedan istini događaj iz tabloida. Naime, u tabloidu gore je, iznad je vojni odsek. Jedna spremačica celu zgradu održava, čisti. I moj kolega iz tabloida je doneo pecaljku i vežbao s tom spremačicom. Kaže, ja kad povučem, ti gore namotaj. A gore je vojni odsek. I za par dana jedan Vučićev prijatelj je došao i dao 5000 eura da drugi nastavak mog teksta ne izađe. I onda mu je rekao taj moj kolega iz tabloida koji je danas van Srbije, pa o ovome mogu da pričam, kaže, sada donesi 50.000, jer nikad tu nema kraja, kad te jednom uvate, uvek moraš dati još. I šta se dešava? On donosi 50.000, međutim, naravno, to su Vučićeve pare da bi naskupio. To je ono što Vučić kaže, tabloid reketira. Pa svi u Srbiji reketiraju. Najviše reketira Informer, Alo, pa oni javno dobijaju od opština, oni to i ne kriju. Za šta ima opština da reklamira prodaju vode, gasa? Pa to su monopoli. Šta ima vodovoda se reklamira? Ne možete između dva vodovoda. Dakle, javan je reket.
Dakle, u srpskoj novinarstvu je sve reket i sve novac. Sada vam pričam jedan konkretan slučaj iz tabloida. Dakle, policija upada, obeležili su novčanice. Moj kolega povlači, ova gore namotava. Naravno, policija je pretresla, nije ništa našla. Naravno, ti obični jadni inspektori koji su to radili nisu shvatali da mi u tabloidu, da kažem, svi imamo veze u raznim službama državne bezbednosti i mi smo znali da nas je prijavio i šta će biti i zato je cela akcija sprovedena. Ovoj spremačici je rečeno dobit ćeš 100 eura. Međutim, ona kad je namotala, ona je videla 50.000. I ona je posle rekla, kaže, ja da sam znala, kaže, ja ovo nikada ne bi uradila. Moj kolega je posle, kad je policija otišla, otišao gore. Dakle, gore je vojni odsek, može samo vojna policija, obična, i ne može to da pretrese. I dao je 100 evra spremačici. I ona je popizdila, mislila je, zavredila je više, a i shvatajući da se izložila opasnosti. Međutim, u tabloidu oni odlože samo par tekstova, pa opet objave. Tako da mi smo uvek objavili u zarez sve ono, kao što ja ovde pročitam, što mi vi pošaljete. I uvek smo štitili izvore, tako da smo potpuno pouzdani. Lika nam u srce rani. Nedavno se pojavilo, skoro deceniju i po star, strogo skrivana policijska dokumentacija koja sadašnjeg predsjednika vlade Aleksandra Vučića tereti da je na javnom mestu imao seksualni odnos sa drugim muškarcem, pri čemu je policijska patrola zatekla sa muškim polnim organom u ustima. U sve to, taj drugi muškarac je nadaleko poznata muška prostitutka koja je svoje usluge naplaćuje i kod koje je nađeno 150 evra naplaćenih te večeri od Vučića. Nikola Brujić iz Zemun Polja kod Beograda malo je poznat javnosti pod ovim imenom. Neki ga znaju po njegovom umetničkom imenu Lidija, ali se javnost najviše poznat kao Likana. Jedan od najpoznatijih transvestita u Srbiji na javnu scenu je stupio 90. godina prošlog veka. Zajedno sa daleko poznatom Merlinkom, rođenom kao Vjeran Miladinović, čitavam dosije, ubijenom 22. marta 2003. i manje poznatom Sanelom, Gretom i Šeherezadom, po priči Merlinke objavljene u njenoj ispovesti još za njena života, svi ovi transvestiti insistiraju da im se sagovornik obraća u ženskom rodu, su za život zarađivali bavljenjem najstarijim zanatom, prostitucijom. Koliko Vučić ogovara, kako izgleda, kakve su usne, kolike su sise. Inače, te sise će biti u zatvoru jako popularne. Napokon neka korist od Vučića. Izvršio je sva moguća krivična dela u krivičnom zakoniku. Dakle, dobit će 1000 godina robije, a zatvorenici će uživati u njegovim sisama, usnama. Napokon da te sise imaju neku upotrebnu vrednost. 90. godina se pojavile u blizini parka kod Ekonomskog fakulteta u Beogradu, gde su se inače decenijama unazad okupljale prostitutke. Park i okolne uličice su postale po tome poznate i da tamo usluge pružaju muškarci preobučeni u žene, pa su mušterije koje traže takvu vrstu usluga počele tu da dolaze. Jedne večeri 2002. godine pored Likane se zaustavio automobil, koji sam inače prikazao, sa njom dobro poznato vozačem. Bio je to Aleksandar Vučić, aktuelni predsednik Srbije. Vučić je očigledno i ranije koristio njene usluge, jer joj se odmah izvinuo što ovoga puta žuri, zbog čega odnos moraju da obave na brzinu i njegovim kolima. Likana mu je za uslugu analnog seksa naplatila 50 eura, ali joj je Vučić dao ukupno 150 eura, tražeći dodatnu uslugu. Naime, pošto je obavio snošaj u kome je Vučić bio aktivan partner, političar i tadašnji član SRS je tražio od Likane da zamene uloge i da sada on bude žensko. Likana je iz nekog razloga za to nije bila raspoložena i predložila je Vučiću da uzme njen Likanin polni organ u svoja usta i tako se zadovolji. Na šta je ovaj pristao? Likana je u to vreme, uprko svom nadimku, imala atribute muškosti. Usred toga dodatnog odnosa naišla je patrola policije iz mesno nadležne stanice Savski Venac, koja rutinski obilazi ovaj kraj upravo da bi
sprečila bludničenje na javnom mestu. Videvši šta se sve dešava u kolima, policajci su zakucali na prozor i od prisutnih zatražili legitimacije. Vučić se poneo veoma drsko, pitajući policajce da li uopšte znaju ko je on. Vikao je i upadljivo gestikulirao. Patrolu ovo nije nimalo impresioniralo, pa je ljubavni par priveden u stanicu policije. Kao narodni poslanik, Vučić je mogao da se pozove na poslanički imunitet, ali bi u tom slučaju nastao jedan mali problem. Ako bi to uradio, sve bi se na rešavanje dospelo do Skupštinskog odbora za administrativna i pitanje imuniteta i afera bi postala javna. Zbog toga je Vučić telefonom obratio svom tadašnjem šefu Vojislavu Šešelju, koji je preko svojih kanala izdejstvovao da Vučić odmah bude pušten, a da se ceo slučaj zaboravi. Podsjetit ću vas da sam u prošlom videu rekao da je i Petar Jojić, bivši ministar pravde radikala, imao svog ljubavnika koji je kod mene došao i tražio da ga upoznam sa Vučića, koji je inače iz Pančeva, koji je tamo bio i kandidat za odbornika, za poslanika 2012. godine. Tako da u radikalima je to nešto što je jako poznato i čuveno. I Milan Milutinović iz SPS-a i brojni drugi su isto pripadnici LGBT lobija. I to nije ništa novo, Bija Tahve obožava. I po priznanju Likane, nikada joj nije stigao nikakav poziv od suda ili tužiloštva u vezi sa dešavanjem te večeri. Likani ovo nije bio prvi put da je policija prekida u poslu i odlično je bila upoznata sa procedurom koja tada sledi. Zbog toga joj je brzo postalo jasno da u ovom konkretnom slučaju radikali uzeli u zaštitu svog istaknutog člana, koji je njegov bruka ne bi dospela u javnost. Narodni poslanik, i to još iz redova konzervativne Srpske radikalne stranke, plaća za usluge ulične prostitutke, i to još muškog pola, pa ga policija zatiče u kolima na javnom mestu sa muškim polnim organom ustima, to nije smelo da se obelodani ni po cenu života. Problem u celoj priči je, ako bi Vučić bio pasivan, onda bi ta osoba u staranci ili u državi bila glavna koja je aktivna. Zato on mora na silu da glumi aktivnu ulogu. Iako on u suštini to nije što svi vidimo i po ponašanju i po izgledu i po svemu. Iako je od Likane te večeri uzeta izjava i formalno predmet zaveden u policijskoj stanici, slučaj nikad nije procesuiran. Neko veoma uticaj je izdejstvovao da dokumentacija završi na dnu najdublje fioke policije. Likana je ovde bila kolaterala, jer ako bi se o njoj sudilo, saznalo bi se ime njenog klijenta od te večeri, pa je zato i ona amnestirana. Inače, sve ovo je krivično delo, posebno kada je na javnom mestu, posebno kada je za novac i tako dalje. Dakle, ovo je samo jedno u nizu krivičnih dela. Ne postoji delo koje Vučić nije izvršio. Pa njemu mora da se sudi na stadionu, a da se dokazi unose u šleperima. Toliko ima dokaza o njemu, toliko je hiljada krivičnih dela izvršio, da suđenje mora biti javno i na nos mora da mu izađe svaki dinar koji je ukrao. Svaki dinar. A posle prvog šamara će sve priznati. On je devojčica, ima da sve prizna. Samo da ga neko mrko pogleda. Očigledno je da je rukovodstvo SRS-a bilo upoznato sa Vučićevim sklonostima, ne samo prema istom polu, već i prema egzibicionizmu. Sklonost ka seksu pred posmatračima. Nameće se pitanje zašto narednih 6 godina, sve dok dobrovoljno nije napustio radikale, ništa nije bilo preduzeto da bi se on sklonio sa funkcije koje je obavljao u stranci. Da li to znači da je neko imao korist od toga što je Vučić mogao da ucenjuje policijskom dokumentacijom koja do današnjeg dana nije ugledala svetlost dana? O sklonostima Aleksandra Vučića prema osobama istog pola i ranije je bilo pisano u medijima. Došavši na vlast, on svoje momke više nije morao da plaća iz sopstvenog džepa, već ih je prebacio na teret republičkog budžeta, jer su svi oni koji su ga seksualno zadovoljili dobili dobro plaćene državne poslove. Ranije se verovalo da je Vučić sklon odnosu sa drugim muškarcima, ali isključivo ako je aktivan. Događaj sa Likanom iz 2002. kada je policijski zavedeno da je Vučić oralno zadovoljavao drugog muškarca, nije jedina takva epizoda u njegovom životu. Dakle, ja sam ubeđen da je Šapić bi, a da je Vučić transrodna osoba. To se vidi iz aviona i svaka transrodna osoba, imaju svedočenja i takvih na YouTube-u, će vam to potvrditi.
Đorđe Višekruna, bivši koordinator vlade Vojvodine za kapitalna ulaganja, koji je svojevremeno bio Sveti Đorđe ubijaš daju, ubiću Vučića, dobar znak. Stalni saradnik tabloida Đorđe Višekruna, koji je svojevremeno bio izuzetno blizak s Vučićem, u svojoj autobiografskoj knjizi opisuje jedan događaj iz centrale SNS-a na Novom Beogradu. Tog dana je on po prethodnom dogovoru došao do Vučićevog kabineta i javio mu se mobilnim sa pitanjem gde da se nađu. Vučić mu se odazvao posle dugog zvonjenja i zamolio ga da sačeka malo ispred vrata. Nekoliko minuta kasnije iz kabineta je izašao Višekrun i lično dobro poznat tadašnji omladinski aktivista i playboy Remetić, dakle Dejan Remetić. Ja zaista se izvinjavam i Remetiću, ali očigledno ga je ovaj ponovo kupio. On je i lepo pisao tekstove za tabloid, bio je naš insajder, jedan od mnogih, BIA ga je locirala, danas ga šetaju iz ministarstva u ministarstvo. Dakle, on je bio Vučićeva inspiracija da ga voda, da ga prikazuje, da nas sve čini ljubomornim i tako. Dakle, Vučić ima sa Kačavendom jako puno tih da javno istura svoje i lepe momke i lepe žene i da na taj način leči komplekse iz mladosti kada je bio neuspešan jer nije imao novac, nije imao ništa, a vidimo kako izgleda. Dakle, i playboy Dejan Remetić, za koga se znalo da nema posebne sklonosti prema muškarcima, ali da se odaziva njihovim pozivima, pod uslovom da on preuzme aktivnu ulogu. Dejan Remetić je ubrzano izlazio i na vratima još uvlačio košulju u pantalone i zakopčavao šlice. Za razliku od njega, Vučić je bio kompletno i uredno obučen. U razgovoru sa potpisnikom ovih redova, Dejan Remetić je odbio da komentariše Višekrunine navode, kaže Brkić u svom novom tekstu. Niti je potvrdio, niti demantovao da je se bilo šta dogodilo između njega i Vučića, već se samo zagonetno nasmešio i primetno počešao u predelu prepona. Ovo kaže Brkić. Likana se i dalje bavi poslom kojim se bavila 2002. Ali od ubistva Melinke prima samo poznate joj mušterije ili one koje dolaze sa preporukom. Aleksandar Vučić je predsjednik Republike Srbije i uopšte ne haje za afere koje o njemu objavljuju mediji i društvene mreže. Posle opisanog događaja iz 2002. od njega i likane. Prerušavanje. Transvestit, ispravno travestot italijanske reči travestire, je osoba koja je rođena u polu koji ne prihvata, zbog čega promenom garderobe i ponašanja kao i šminke želi da prebaci u izabrani pol. Izraz potiče od latinske reči trans i vestire obući, i tačnije preobući, i doslovno znači preoblačenje, prerušavanje. U svakodnevnom govoru se sve češće koristi engleski izraz crossdresser, što je običan sinonim za transvestit. Za razliku od transvestita, transseksualne osobe su one kojima su već započele ili do kraja sprovele promenu pola medicinskim putem, kao što je terapija zamene hormona i hiruškim operacijama. Podsjetit ću da Vučić također koristi testosteron, i to ne samo u formi, to znaju svi, ne samo u formi tableta, već i masti koju maže po svom polnom organu. Seks i politika. Malo je svetski poznati političara koji su uhvaćeni sa nekom prostitutkom istog ili različitog pola. Većina je političku karijeru zapečatilo to što su imali vanbračne seksualne odnose. Do pada sa vlasti, italijanski premijer Silvio Berlusconi više je dovela činjenica da je imao seks sa maloletnicima, a manje to što su pomenute osobe za to od njega dobijale novac. Izraelski predsjednik Moša Koce je podneo 2007. ostavku zbog optužbi saradnica da je seksualno uznemiravao na radnom mestu. Kasnije je zbog toga osuđen na kaznu zatvora od 7 godina. Bivši poljski vicepremijer Andraž Leper je svoju saradnicu uslovio sa ili seks ili otkaz. Tadašnji lider turske opozicije Denis Bajkal u maju 2010. je podneo ostavku pošto je na internetu pojavio video snimak koji ga prikazuje Golišovog u jednoj hotelskoj sobi zajedno sa poslanicom iz njegove stranke. U normalnom svetu bi bilo nezamislivo da karijeru nastavi političar uhvaćen kako na javnom mestu ima seks sa prostitutkom koju je platio. Srbija ni po čemu, pa ni po ovome, ne spada u normalan svet. Sada ćemo pustiti video koji se pojavio nakon mog objavljivanja da su Vučić i Čukanović očigledno flertuju, da su zajedno, da su bili u Americi. Jedan jako lep video koji traje pola minuta,
se pre neki dan pojavio na YouTube-u. Ja pozivam autora da dođe u Holandiju, ja ću mu ode platiti 10 dana Hilton Hotel da uživa, jer zaista je video pravi. Evo da ga i vidite. Dva tvrdoglava ljubavnika ignorišu zvuke svojih srca. Stiže nova dramatična priča. Dvoje mladih ljudi, zabranjena ljubav. Ne, ne, ti si, ti si rođen za Buču. Jel da? Ti si Buču pravljen. A što, što me tako vidite, gospodine Gutovic? Ljubav koja je počela kao san, pretvorila se u noćnu moru. Zriv je, heje, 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 heje. Dakle, kao što vidite, dao je svom ljubavniku da vodi prvu televiziju, iako Čukanović ima megatrend, nema ni školu, nema ni harizmu, nema ništa. Međutim, ta perverzija nije normalna. Ja sam rekao Koteše puno toga, 2,5 sata. Svi ste pisali ispod, ako je 10% istina, ovo je strašno. Danas, 5 godina dalje, vidite da je svaka reč bila istina. Ja očekujem bar da kažete izvini. Tako vam i ovaj možda video deluje neverovatno. A šta će biti kroz 5 godina? Ako Koteše za 2,5 sata nisam jednu rečenicu pogrešio u proceni. Čak sam najavio Cvijanovo ubistvo 3 godine. Rekao da Cane finansirao kampanju. To sam rekao i državnoj bezbednosti Mađarske i Holandije. Da bi Cane došao u Srbiju, Vučić mu ukinuo poternicu, dao poslove, natero sudije da ga oslobode. A znamo mi ko je Cane i zašto je bio u Švajcarskoj. Vučić je kao malo dete. Oni se svi sa vama igraju i sprdaju, ali batinja sprdnje ima 2 kraja. Na nož će im izaći, bit će batina kao kiše, svaki ukradeni dinar ima da vrate. Dao je Redžepoviću 50.000 eura da obriše sajt Teleprompter, gde sam ja pisao sve najbolje tekstove, gde sam skačio Šešeljeve i njegove audio snimke, pa su mi oteli i mobilni gde su audio snimke i tako dalje. Dakle, preko Matijevića je naterao da Redžepoviću daju 50.000 i da obriše. Inače, Redžepović Danilo iz Novog Sada je takođe gej, s kojim sam ja bio u gej klubu na Tvrđavi Gore, vozio ga nazad mojim kolima prema gradu i tako dalje i tako dalje. Dakle, i Redžepović je tu isto mogao biti i ucenjen odbije da obriše. Ja sam verovao da je on stvaran protivnik režima i da nema cenu. Međutim, on je to obrisao. Ja sam i Žig Info, ja sam pisao sve najbolje tekstove, objavljivao ovako isto ekskluzivne slike koje sam ja pravio. Kada bi mi imali zajedničke slike Remetića i Vučića da ih ja nisam napravio. Prema tome, u Žig Info je bio, ja sam i bio kod Željka Matočevića u Pudarcima, takođe smo, vodio, bio sam i administrator njihovog Facebook i sajta. Posle su upalili kuću, Simonović je upalio jednom od saradnika, onom novinaru Jovanoviću. Niti je Jovanović novinar, ni Željko. Željko ima srednju poljoprivrednu, ovaj je bio bivši policajac. Ali sam ja sve najbolje tekstove i taj portal sam Žig Info ja digao na noge besplatno. Besplatno sam i Telepromteru sve najjače i najbolje tekstove. Vi ste svi delili i Vučić je kupio da bi se obrisali audio snimci. Prema tome, ima nas koji nemamo cenu. Idemo, dragi prijatelji, istinom do slobode. Završio bi video sa velikom podrškom Davoru Boškoviću, koji u Temerinu se bori da farma koja im zagađuje vodu, gde idu govna od svinja i smrad, se iseli. Bravo, Davore,
smrad će da ode iz Srbije, Srbija će da pobedi, sloboda nema cenu, istinom do slobode, delite video, prijavite se na kanal, u sledećem videu Šapić i svi njegovi švaleri. Do pobede, dragi, slobodni Srbi i Srpkinje.